Ništa, prijavite se samo za pravo na repliku. Dakle, nije ovde važno to što nam predavanje o nasilju drži čovek koji proganja poslanicu koja sedi s moje desne strane, dakle Jelenu, po Aranđelovcu zajedno sa svojim sinovima. I za to ima asistenciju kompletne tamošnje strukture. Gospodine Gašiću, i molim vas da to da obrati pažnju, jer mu asistira policija u tome što radi. Neće da izađe na teren, neće da da asistenciju inspekcijskim službama i tako dalje, pa vas molim da o tome povedete računa kada već govorimo o prethodnom govorniku. Nisu bitne ni činjenice da je to čovek koji je ovde tokom sednica gurao srednji prst u usta obraćajući poslanicima i tako dalje. Ni to nije važno. Ovde je rečeno nešto mnogo strašnije. Ovde je dovedeno u pitanje da je monstru mali ubio sve one svoje drugare u školu. Ovde je teorija zavere da je to uradio neko drugi, upravo preneta, i ja to tumačim isključivo jedino onako kako može da se tumači, kao zahtev ove poslaničke grupe, dakle zavetnici, da se taj pusti iz pritvora. Jer šta on staži u pritvoru, jer on to nije ni mogao da uradi. Mi smo ovde imali, gospodine Gašiću i poštovana premijerko Brnabić, odbranu Veljka Belivuka. Sada prelazimo na novu deo priče. Ovo je sada odbrana Koste K. Ovo nije on uradio. Čuli ste, ponovljeno, objašnjavao čovek 5 minuta zašto on to nije mogao da uradi. E, to je problem i to je sporno iz više aspekata. Prvo, da nam to sve priča čovek koji nas na početku ukori kako mi nemamo osjećaja prema roditeljima, prema onog, pa kakav vi osjećaj imate kad tako nešto možete kažete? Neko im je decu pobio, vi kažete ne, ne, nije on. A ko je? Ko je? Marsovci? Ko je? Klimajte glavom, samo nemojte prst u usta da stavljate. To je stvarno odvratno. Dakle, klimanje glave je u redu, a srednji prst u usta nemojte ovde. Nemojte ovde. Đurđica, Đurđica, molim te, Đurđica, ti si svoju porciju dobio danas. Sad budi miran. Celo pre podne si bio na tapetu, tako da sad odmora. Otspavaj malo, ko juče što si spavao. Otspavaj. Evo ponovo Ćuta Jovanović. Očigledno mu nije dovoljno ovo što je pre podne proživeo, a ne spava mu se, izgleda kao juče što je spavao. Hoćeš da nastaviš? Hoćeš da nastaviš da stanem ja? Nije nikakav problem. Jel, hoćeš ti da uzmeš reč? A jesi danas opet, a šta je popodne si opet umislio da si, a šta sad misliš da si predsednik Skupštine, jel? Jesi to? Jesi dobro, to? Ovo smo već imali danas. Juče si bio Napoleon, danas predsednik Skupštine, šta ćeš sutra da budeš? Ajde, smiri se. Ajde, udahni malo, nemoj baš da izdahneš jako, ali smiri se. Dakle, ovo je nešto najgore što smo čuli sve vreme. Em nije bilo veze sa dnevnim redom, ali je bilo jako loša poruka kompletno javnosti da će svaki zločinac u ovoj zemlji dobiti podršku zavetnika kroz pričama o teoriju zavere, o tome da nije on to uradio, jer oni znaju neke strane sile strašne ko stoji iza toga. Nema naravno odgovora šta se dešava, a vas, ministre Gašiću, jer naravno, jer se zna šta je istina, a vas, ministre Gašiću, molim da obratite pažnju na policiju u Aranđelovcu koja asistira ovom čoveku koji sa svojim sinovima maltretira ceo grad. Njegov sin za skupštinskom govornicom, iako je lekar, kaže ne dao Bog vama naprednjacima da nekom zatreba hitna pomoć, pošto radi u hitnoj pomoći. Pa vi, i postoji snimak o tome. Pa vi vidite koliko vredi Hipokratova zakletva kad već o zakletvama priča. I na kraju, što se Srpske radikalne stranke tiče, da nismo menjali taj naziv i da se nije stranka menjala, verovatno bi Milica Đuđević još sedela u Srpskoj radikalnoj stranci. U stvari ne bi, nju su najurili i Srpske radikalne stranke. Hvala.